I čim je ušao, tu se dogodila jedna pozitivna energija i odmah priča o aktuelnostima, o trenutnoj situaciji, ali i o praznicima koji su iza nas. On je izašao iz realitija pre nekoliko već meseci. Pitaćemo ga kako se sada osjeća, šta sada radi i kakvi su planovi za 2019. Nikola Bokun, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Jelike, bolje vas našao. Dobar dan svima. Nikad lepše ne izgledaš, samo da ti kažem. Pa nekad izgled vara, pravo da ti kažem, toliko sam umoran, ali su me lepo sredili tu šminkernici. Zamaskirali. Da, sve što je trebalo, da, su zamaskirali. A i vi izgledate nikad bolje, pogotovo isto ti koja si crna preplanula, tako da bolje da se sklonim još malo. Vežmo nas dvoje ovako. Kao duhovi smo pored tebe. Nemoj, molite, čuće direktor. Da, ljubomorni smo malo, ali ići ćemo i mi. Jesi stigla ti da se odmoriš tokom ovih praznika? Pa ja sam bio čitava 3 dana na Zlatiboru. Ale, planinski. I to je nešto, pošto je oko praznika i svega nama radno, nama pevačima, tako da sam ja radio kao i sve kolege, pretpostavljam i nadam se. Imao sam bukvalno ta 3 dana da odmorim, tako da sam iskoristio to da odem na planinu. Kako je bilo na samom dočeku? Gde si pevao? Na samom dočeku pevao sam u Sloveniji, bilo je fenomenalno, zaista je bilo prelepo i sledeće godine se vidimo, ja mislim, na istom mestu. Već si ugovorio. Već su mi rekli, da, tako da čekamo potvrdu. Dakle, ostavio si utisak i napravio si dobru atmosferu. Pa, tako kažu. Jel ti malo neobično, sada s obzirom da je počelo drugo polugodište, nisi u školi? Da, to sam juče, ali ozbiljno pomislila kad sam se sa tobom dopisivala, da li mu nedostaje škola, nekako ne znam zašto. Pa, verujem da ti je šok, da. Pa, fale mi deca, iskreno da vam kažem. Ja obožavam decu i rad sa decom. Mene to ispunjava. I to mi fali. A škola kao škola, da kažem... I ne baš. Pa, kolege više nego sama institucija kao škola. A to vreme koje je bilo u to vreme popunjeno, kako sada? Pa sada radiš u to vreme? Sada radim neke druge stvari u to vreme. U suštini nemam ni sada slobodnog vremena. Tako da se bavim muzikom, radom u studiju i tim stvarima. Je li to najlepši deo tvog posla? Kažu muzičari rad u studiju da je... Ja volim. Neko ne voli, ja lično volim rad u studiju, mene to isto ispunjava, čini me srećnim, volim da radim na novim pesmama, tako da... Kad smo već kod toga, imamo da predstavimo novu pesmu. Tako je, predstavljamo sad, verovatno će ići ovaj spot. Neće ići sada, ali kada budeš poslao pesmu, neće ići. Nisi je poslao, Nikola. Pa poslaću vam kad budu reklame. Pa da, možda se snađemo umeđu vremenu, da. Mademoiselle, je li tako? Mademoiselle, nova pesma, mislim koja izašla pre 2 meseca, da kažem, novija pesma. Spremio sam još jednu baladu koja će izaći verovatno tokom meseca februara, tako da se vredno radi na tome. Snimljen je spot, tako da jedva čekam da dođem i u februaru pa da slušamo i novu pesmu. A koja je ta gospođica kada smo već kod Mademoiselle? Pa to je svaka devojka koja se osjeća posebno i drugačije. Svaka može biti Mademoiselle. Šta misliš da je potrebno danas da bi jedna devojka bila Mademoiselle? Da bi bila Mademoiselle. Potrebno je da ima samopouzdanja, da bude svesna sebe, da bude inteligentna, da bude sposobna i da bude uspešna i ostvarena. A mislim da je od svega toga najteže imati samopouzdanje. Čak se dešava da devojke poseduju sve ovo što si sada naveo, a da samopouzdanje nije na nekom nivou. To je već problem druge vrste i druge prirode. I za neke druge, verovatno, institucije. Ti znaš što da... Ti si prošao reality. U realityu su svakakvi negde profili ljudi. Jel znaš negde da proceniš na osnovu tvog iskustva da li neka žena, neki čovek, možda to bude i čovek, muškarac, ima ili nema samopouzdanje? Pa naravno da može da bude i muškarac, svi smo živa bića i svi prolazimo kroz te neke periode kada smo zadovoljni. Na osnovu čega to zaključuješ? Pa na osnovu toga kako neko zrači. To se odmah vidi i po stavu i po načinu govora, gestikulacije, mimike. A po ophođenju prema drugim ljudima? Pa i slažem se da je i po tome može da se vidi i tekako. Kad je već Bojana spomenula reality, ti nedostaje malo? Pa ne, to mi ne nedostaje, iskreno. Ni škola, ani reality. Da li pratiš? Pratim. Prosto kakva je situacija? Ja sam generalno osoba koja je radoznala priroda i koja voli da je u toku sa svim dešavanjima. Zabavno mi je, prosto mi je interesantno da pratim sve što se dešava. Pričali smo baš malo pre o aktuelnostima. Tako da se trudim da ispratim sve što... Misliš da si ispao na vreme ili... Pa da, mislim da jesu. Jesi doživao neku vrstu traume tamo? Traume, traume...
horror filma. Sad ću da ti kažem iskreno. Znaš zašto, izviniš da te prekidam. Pre neki dan sam se čula sa Vladimirom, plesačem koji je bio nedavno, i on mi je rekao da je zaista pod velikim stresom, da je doživeo mnoge neke stvari koje u svom normalnom, dosadašnjem životu nije video. Pa da. Ni prepostavio da može da postoji. Znaš kako, teško je danas šokirati bilo koga i bilo šta i teško je, da kažem, i mene šokirati, jer smo generalno prošli sve i svašta i gledamo sve i svašta i navikli smo na te neke stalne šok varijante. Ali što se mene tiče, jedino što me je šokiralo, evo to moram da priznam onako iskreno, je bilo to što sam u jednom trenutku zaista bio toliko gladan da me boleo stomak od gladi. Ti to tada nisi doživio. I to sam prvi put, da, ne, prvi put sam... Jesam sto puta. Pa dobro, ja ne vodim toliko računa o kilaži kao vi što morate, devojke. Ali me je tamo toliko boleo stomak od gladi da sam to prvi put doživao i to mi je onako bilo stvarno strašno. A nisi imao šta da jedeš ili šta je bilo? Pa nisam imao šta da jedem u tom trenutku. Se nisam najbolje snašao što se tiče hrane, pošto nisam navikao šta znam da kradeš. Da kradem, da se grabim, da otimam, da sakrivam. Šta si prvo pojao? Mislim, šta si prvo ukrao? Vremenom sam krenuo onako da se snalazim. Nisam krenuo da kradem, zato što stvarno nekako to mi je onako ispod časti. Bez obzira što je u pitanju igrica. Ali sam se snalazio na neke druge načine. A šta kažeš? Šta si prvo pojao nakon što si... Pa hoćeš iskreno da ti kažem. A da vam ne bude muka. Nismo mi gadljive. Pa paštetu. Paštetu sa... Kečapom. Sa viljuškom. To je bilo to. Koja je bila inače vlastiča. Bez hleba, bez ičega, samo paštetu. Dakle, paštete si se najviše uželao? Dotle je došlo. Pa ne, paštetu ne mogu da smislim više ni da je gledam. Izbegavam je u širokom luku. Ali sam i tekako i u tim trenucima bio svestan da mnogo ljudi koji gleda bukvalno tako možda se i hrani i da bilo me sramota uopšte da kukam i da se nešto kao žalim na hranu, pošto znamo svi kako živi naše okruženje, tako da iz tih razloga sam onako više čutao i držao te neke stvari u sebi. A jesi ti Nikola nešto naučio iz svega toga? To jeste iskustvo i kažu... Pa veliko iskustvo. Ono što sam ja naučio je da budem srećan što imam pametne, obrazovane, inteligentne i dobre ljude oko sebe. To je najbitnije u suštini. Kojih je jako malo i sve ređe u današnjem. A šta ti je donao reality? Pa donao mi je upravo ta neka nova iskustva, nov publicitet, novu publiku koja prati, da kažem, te stvari. Tako da u suštini samo neke lepe stvari. Je li bio neko razočaran u tvom okruženju, tvojim? Učestvovanjem u realitiju? Iskreno nisu bili razočarani mojim ponašanjem, pošto me znaju, nego su bili neki u fazonu da je trebalo možda da izmišljam neke scene, da se svađam, da ne znam šta radim, ali prosto svako ima pravo da kaže ono što misli. Ja nekako sve lepo saslušam i onako smeškam se, ali radim ono što mislim da treba da radim i da je najbolje za mene. Dakle, ti si se u stvari u realitiju ponašao kako se zapravo ponašaš u svom privatnom životu. Pa, iskreno i nisam toliko. Ja sam se više tamo možda i povukao u sebe, zato što ja privatno volim i da pričam i da se šalim i da razgovaram. Kao da li ti nije odgovaralo okruženje? Pa mislim, bio sam svestan da ulazim u nešto gde neće biti ljudi iz mog okruženja, da kažem, znao sam šta me čeka. Ali s druge strane, nekako sam odabrao da se povučem i da izađem onako napolje. Uzdignute glave, što kažu. Ja bi se vratio. Verujem da će biti i ta opcija. Biće sigurno i ta opcija i sve vreme onako, iskreno ti kažem, i razmišljam. Ne bi možda ponovio. Pa ne znam. Nekad bih, nekad ne bih. Nekad mi je prezabavno da gledam, pa kao ja što nisam tu, sad bi ja rekao to i to. A da li to znači da kada bi se vratio da bi nešto promenio? S obzirom da ti je data u tom slučaju druga šansa. Ja mislim da ti negde imaš dobru samokontrolu i da si sve vreme bio svestan tih kamera. Pa naravno, da. Pa nije me kočilo. Ja sam mogao da budem ono što jesam, ali to ljudima tamo uopšte nije bitno i oni to ne vide. Mislim, ti možeš da budeš šta god hoćeš, oni će da pričaju svoju priču, oni će da vode svoje svađe, oni će da se bore za svoj kadar. Rade ono što rade, da se bore za svoj kadar. Naravno, sve to
legitimno i ok, ali na taj način nisam video sebe da treba da se borim na taj način. Meni je to sve malo... Dakle, ne bi promenio ništa? Pa u suštini i ne. A i znaš šta? Možda bih više pričao i bio bih glasni. A i nisi oženjen. Ti treba da budeš oženjen i da prevariš tamo svoju ženu. Pa, da. Da bi bio... Pa znaš kako, ima tu raznih sad priča, igrica, stvari. U suštini, moje neko mišljenje je da stvarno znači kad tamo čovek ima nekog emotivnog partnera u tom smislu. To ljudi vole, da. Mislim da je, ne samo što ljudi vole, nego što mislim da je to zaista... Podrška. Da, gledaju me kamerama i šta priča. Mislim da je to... Oni ne znaju šta je reality. Da, pa da im objasnim sad, da. To su oni ljudi koji nemaju pojma, sve znaju. Da, pa znam. Takav sam i ja nekad bio, dok nisam rešio da prosto šta je sramota reći da gledamo, pričamo, svi živi, gledamo, svi živi, sve pratimo. Pogotovo mi iz posla. Da, kako komentarišeš sve ono što se dešava u tabloidima? Evo, imamo priliku, nažalost, da čitamo ceo dan danas, ali i juče. U vezi sa? Vezano za Jelenu Karleušu. I ovo nije prvi put da se tako nešto dešava kada je reč o javnim ličnostima. Da, pa evo, odmah ću ti reći, naravno, da sam ispratio i znam šta se dešava. Pa meni je to strašno, zato što... Kažem, kogoda je u pitanju, svi mi imamo neke svoje mračne strane i neke tajne i šta znam, ali kada neko ima porodicu, kada neko ima dvoje dece, kada neko ima tako jedan, da kažem, ajde, harmoničan, koliko je to moguće, onako utisak koji smo stekli, brak, meni je porodica svetinja i meni je svako diranje porodice nešto najstrašnije moguće i... Ne znam. Jel to onda negde pokazuje da javne ličnosti zaista ne mogu u određenim situacijama da zaštite svoju porodicu i da su onda svi javne ličnosti kompletna porodica? To je cena slave i tih stvari, a mogu slobodno da kažem da je stvarno, ne znam, po mom mišljenju je skandalozno da bilo ko to objavljuje, prenosi, da kači na naslovne strane. Mislim da treba da bude sramota. Ko je tu kriv, šta ti misliš? Pa znaš ko je kriv iskreno? Krivi su ljudi koji to vole da pročitaju i da vide. Ali očigledno su. Zbog toga se stavlja to na naslovnu stranu, a očigledno je da živimo u takvoj državi. Da, jutro sam baš čula na jutarnjem programu, pošto Putin treba da stigne za nekoliko dana, da je totalno pao. Evo, ja nemam pojma da gospodin Putin treba da stigne. Tako da se ljudi bave, u suštini, njima je to interesantno i zabavno. I činjenica je da ljudi to vole da vide, ali opet kažem, sramota je za sve. Za koga najviše? Pa mislim da je odgovor očigledan. Pa najviše za te ljude koje sve to zanima, uključujući i nas koji to pratimo. Misliš da je to njihova sramota što oni to čitaju ili? Pa sramota je što ih uopšte to zanima. Na taj način i slade se time i komentarišu i ne znam, ja mislim, kako da kažem, svi mi volimo da isprokomentarišemo. I da li si ti negde podržao Jelenu Karleušu? Pa nisam imao prilike, to je sinoć izašlo, ali evo, ako je nešto znači javna podrška, ja naravno podržavam Jelenu, podržavam svaku ženu, svaku majku koja tako nešto doživi. Meni je to zaista strašno i s tim stvarima se čovek ne treba ni igrati ni šaliti, tako da Jelena, ti si jedna lavica i znam... Dupla lavica. Dupla lavica, tako da znam da ćeš ti to izdržati na muški način. Šta misliš kako bi ti reagovao? Da, to sam tela i ja da ti vidim. Da mi se tako nešto desi. Da mi se tako nešto dogodi. Znaš šta, svi negde znamo da Jelena Karleuša jeste jaka žena, takav utisak stičemo nakon svih ovih godina. Ona se prosto i predstavlja tako u javnosti, ali opet koliko god da si jak u ovim situacijama. Pa ja bih uradio isto što ona uradila, spakovala se i pobegla, otišla, mislim, da iskulira, što kažu, da odmori od svega, tako bih i ja otišao negde daleko. A kad se vratiš? Možda se vratiš, da. To bi bila prošla tema ovde. Zbog toga što se ljudi zasite. Došao je Putin među vremenu. Ljudi se za 2-3 dana zasite svega i idemo nove teme, nove aktuelnosti, nove stvari. Da, u Srbiji svakog čuda 3 dana dosta. Tako je. Tako da bih ja bio 10 dana negde, čekao da to se prođe, onda se vratio na sve normalno da živi. Jel ne misliš da to prati jednu javnu ličnost do kraja života? Možemo se prisjetimo nekih događaja kada je reč, evo na konkretno o Severini. Znamo svi šta je bilo, kako je bilo, Suzana Mančić i ostale naše pevačice. Jel misliš da će ih to pratiti do kraja života? Pa naravno da to prati i obeleži. Jel se to zaboravlja?
Pa mislim da se zaboravlja u našem narodu. Mislim, svima kao ostane negde u glavi, ali to je tako nebitno postane i bude onako i smešno i da se kao našalimo, nasmejemo, šala, šega, komika, dva, tri dana i idemo dalje. Idemo mi da poslušamo tvoju pesmu. Može. Pa onda nastavljamo. Ok. Da, Nikola Bokun je tu, pričamo sa njim, doći će ponovo da bismo poslušali i novu pesmu, a dok on ne dođe ponovo imamo još vremena da pričamo sa njim. Između ostalog, znamo kakva je situacija na javnoj sceni i šta se sve događa. Da li ti misliš da je svaki marketing dobar vid marketinga? Nekako je to logično pitanje koje se nameće posle ove priče. Pa ćeš iskreno, mislim da jeste. A što je najgore, da. Očigledno nakon nekog perioda zaboravi se, a Majo šta ti? Jesi u redu? Jel treba doktor? Dobro. Ja komuniciram sa režijom. Ja se izvinjam što vas prekidam. Okej. Uplašili smo se kasnije. Samo smo se uplašili za tvoje zdravlje. Što je najgore, mislim da si u pravu, Nikola. Za marketing, jel? Ili za doktora? Ona i dalje. Da, pa zato što je svakog čuda kod nas tri dana dosta. Mislim da je tako generalno i u svetu, da nije samo kod nas. Tako da... Ali misliš, evo, s obzirom da si bio u realitiju, da je ista stvar i vezano za tvoje kolege tamošnje, da se zaborave ovi njihovi skandali, šta su to oni pričali, radili? Pa naravno. Da se samo na kraju formira javna jedna ličnost koja odabere neki svoj put i
Baš to, sve si rekla, ne znam šta da dodam na to. Baš sve to tako. Ja sam u stvari baš sve to tako, mislim, bolje ja da postavljam pitanje. Da zamenim uloge. Da. Ali kada smo već kod tih nekih novih projekata javnih ličnosti, podržavaš i neke pevačice kojima to nije osnovno zanimanje, ali podržavaš recimo i tvoju dobru drugaricu Milicu Pavlović koja je objavila i novi album. Tako, ja sam siguran, mislim, 100% sam siguran da nas Milica sada gleda. Evo, da joj pošljem jedan poljubac. Nismo se videli danas po čisto. E, ali ona je isto doktorka za show biznis. Pa naravno. Ona i te kako to jako dobro zna. Kraljica, najbolja. Jesi čuo pesme pre nego što su i objavljene? Naravno, naravno. Koja ti se najviše dopala onako na prvo slušanje? Pa meni se najviše dopada pesma... Sad imam više favorita, iskreno, ali mi se najviše dopada pesma Hej ženo, zato što mi je tako brza. Volim da slušam u kolima, hitična je, tera me da džuskam. Tako da od prvog dana, od kad sam čuo tu pesmu, ta pesma mi je onako broj jedan i moj favorit. A za njen vizualni identitet zaista se potrudila i oko spotova? Milica, moram stvarno da kažem, nije što je moja najbolja drugarica, iskreno sad zaista pričam, je neko ko gine za ovaj posao, ko ostavlja zadnju kap krvi i znoja za taj posao, ko ne spava ni danju ni noću, razmišljajući o poslu. Kako onda onako dobro izgleda? Ja kad ne jedno večer spavala. Pa navikla je tako da funkcioniše. Milica je jedna isto dupla lavica. Kao i ja. Kao i ti. I Karleuša. Da, tako da... E, kad smo već spomenuli Jelenu Karleušu, ona je nju i navela negde kao jednu buduću veliku. Ona jeste već zvezda, ozbiljna. Ali kao neku, možemo slobodno reći, njenu naslednicu u show biznisu. Pa, znaš kako, ne mogu da kažem da je naslednica, zato što mislim da Milica ima drugačiji put od Jelene i da ima neki svoj pečat i svoj lični izraz i da je u tome apsolutno uspešna. Tako da, samo mislim da je i Jelena tip osobe koja će da pohvali kad je neko stvarno vredan toga i vredan pomena uopšte u javnosti. Tako da mislim da je u Milici... Sigurno, mislim, kao što se slaže sa mnom, sigurno svako ko gleda ovu emisiju. Samo da ti kažem, kogod je ovdje sedeo, a mi pričali o Zvezdama Granda, da li je to stariji kolega vaš ili koleginica, svi su nju naveli kao nekoga ko se zaista trudi i ko daje maksimum na... Ali imam jedan predlog, da mi prestanemo da pričamo o Milici i da apelujemo ovim putem, ukoliko nas Milica gleda, da dođe kod nas u Grand magazin. Evo, mogla sa tobom danas. Pa ćemo onda i svakako nju ispitati sve ono što nas interesuje. Ok, može. A duet neki vaš? Da, hoću. Duet neki naš, iskreno naš dogovor je bio još pre par godina da nekako se trudimo da ne petljamo privatno i poslovno, zato što smo privatno stvarno drugari preko 10, već ima sigurno 12-13 godina. Toliko se slažemo dobro i toliko se razumemo i super funkcionišemo da nam nije potrebno sad da uplićemo i posao i te neke stvari u pitanju, zbog toga što to onda sa sobom vuče neke druge stvari, neke druge situacije koje... A sa kim bi ti Nikola snimio duet? Pa od muških pevača ili ženskih? Šta god. Pa ja onako, ako ti kažem sada, zvučaću totalno neskromno, ako bih rekao iskreno sa kim bih voleo, to je sigurno Dino Merlin. To je moja želja još od detinjstva i njega izuzetno cenim, poštujem, volim kao muzičara, volim i da pevam njegove pesme. Najbolje kažu da meni stoje i leže upravo njegove pesme. A od nekih mlađih kolega ili postoji neko? Pa ima dosta mladih kolega, da kažem, ja zaista cenim svako ko radi na sebi, ko se trudi, ulaže u sebe, tako da naravno da ima sad da nekog kažem, nek bude za sad Merlin, pa kad budem sa njim snimio, onda ćemo da vidimo sa nekim mlađim kolegom. Koja ti je omiljena njegova pesma? Mislim, ne šalim se, nikad se ne... Šalim se, ali ne šalim se. Koja se pronalaziš, recimo, onako, kad je poslušaš, pomisliš na neki period života? Ako kažem, ako mi sad to tako pitaš i ako ti ja kažem da mi je omiljena pesma 10 mlađa, onda će to sad da zvuči malo onako škakljivo, ali eto, ta pesma. 10 mlađa, da. Malo pre kada je gostovala Saška Hajder u emisiji, pričala je o tome koliko obraća pažnju, nažalost, na te komentare na forumima, ispod njenog spota, na Instagram profilu i tako dalje. Jel misliš da je to negde merodavno? Koliko ti obraćaš pažnju, šta drugi ljudi misle o tebi, šta će napisati o tebi? To je pitanje. Iako je delovalo ko da ću nastaviti. Da, zato rekao da te ne prekidam. Iskreno, baš me briga.
šta ko piše. Iskreno. Niti čitam, niti gledam, niti pratim. Je li to tako bilo od uvek ili si to počeo od skoro? Nije bilo od uvek, naravno od skoro, od pre, recimo 2-3 godine me apsolutno ne interesuje. Ni šta će ko da mi kaže, ni šta će ko da mi napiše. Ne ideš da pročitaš dole komentar? Ne idem, apsolutno me ne zanima. Volim da čitam za druge ljude, a za sebe ne. Totalno me ne interesuje, mislim, žao mi je svima koji pišu. Stvarno me to ne zanima, nemam vremena. Imam vremena, ali ne želim da ga trošim na taj način što ću čitati šta neko misli o meni. Znam ko sam, šta sam, kakav sam. Ljudi oko mene isto to znaju, tako da meni to jedino najbitnije. Nije ti nikakva smernica. Da, i evo savjet i Saški i svim kolegama, nemojte se baviti glupostima i glupim stvarima. Mislim, to je stvarno gubljenje vremena. Po mojem mišljenju, ima toliko pametnih stvari koje možete da radite za to vreme. Da li to znači da ne prihvataš savjeta ili? Pa ne, ja svakako prihvatam, volim da čujem u suštini, malo sam prgav što se tiče tako nekih stvari i treba da se vodi računa kad mi se kaže na koji način će neko nešto da mi kaže, jer umem, da, pristup, to znaju ljudi koji sa mnom funkcionišu, zato što umem na prvo onako da skočim da odreagujem, pa mi posle bude krivo, nekad budem naravno i u pravu, ali u suštini volim sve da čujem, ali na kraju uvek ja donesem odluku. Pa makar mi se obilo i u glavu. Dešavalo se 1000 puta, desit će se još 2000 puta. Tako je to sasvim normalno. Takav sam valjda tako, otkud znam. Tako se rodiš takav. Tebi je lepo započela 2019. godina. Rekao si da si radio. Ono što bih još voljela da spomenemo sada dok si tu je da si iskoristio priliku... Dok ne pobegneš. Da si iskoristio priliku da iskoristiš i svoj položaj u medijima zajedno i sa Milicom, da obraduješ decu koja se nalaze trenutno na onkologiji. Je li ti teško bilo? Prosto i da li ti je s druge strane bilo drago kada si ih obradovao? Moram ovako da kažem da je to ideja Kije, Kristine Kockar. Njena ideja je bila da mi posetimo onkologiju zato što je tamo ležala, pa se odatle rodila, da kažem, ideja koju smo Milica i ja obe ručke prihvatili. Zajedno smo išli da kupujemo sve što je potrebno. I iskreno mislio sam da će mi biti mnogo teže, da će mi biti prosto teško, da ću možda i zaplakati. I prvi put sam se suočio sa tako nečim da treba da uđem u prostor gde je toliko, da kažem, bolesne dece. I to je zaista strašno. Evo i sad kad pričam o tome, stvarno mi je teško, jer sam jako osjetljiv na decu. Ali moram opet da kažem da su to mali heroji koji nam uopšte nisu dali prostora da ih žalimo na bilo koji način. Oni takav imaju stav, takvu imaju energiju da ti oni prosto, da ti bude neprijatno uopšte da ih pitaš i kako su i ne znam ja. Nego smo totalno pričali o nekim stvarima životnim, o tome kako provode vreme, čime se igraju, da li vole da čitaju, da li vole da igraju igrice, koje igrice vole. Totalno neke teme koje bih pitao svako drugo zdravo dete. Tako da je druženje prošlo, sad se ne ježe, verujte mi kad pričam. Isto, tu govoriš, da. Tako da je druženje prošlo u jednoj takvoj atmosferi, puno i smeha i šala i svakakvih ovako pitanja. Oni su, kao i sva deca, radoznali, sve vole da čuju, sve vole da znaju, sve vole da pitaju. Tako da, iskreno da vam kažem, nije mi uopšte bilo toliko teško, čak mi je bilo i drago što smo došli i dogovorili smo se da nam to bude zaista tradicija. Mnogi su osudili što su mediji bili prisutni, ali da vam kažem, mi smo hteli zaista da pošaljemo poruku i to je jedini cilj koji smo imali. Naravno da Milica i ja pomažemo i van toga da se dešavalo da odemo koliko puta. Ali lepo je da kažeš, da spomeneš da prosto nije bio cilj marketing u smislu da se vi sada pojavite. Koliko god ti to priča, onaj ko to ne želi da shvati neće. Nebitno. Svako ko, evo sad gledam u kameru, svako ko osuđuje na bilo koji način i misli da je to marketinški trik ili potez, nek ode, nek odnese bar jedan paketić u to ime i hvala. Da. To si lepo rekao. Nek uradi bar to, svako ko to misli. Jeste. Verujem da si osetio zaista, naravno, i divnu emociju i smatram da si poslao vrlo pametnu i korisnu poruku svima. To je zaista bila naša misija. Pored tih paketića, to su paketići koji su za 5-6 dana i oni će to da potroše, da pojedu i šta god. Nije bila poenta da se kupi ne znam koja vrednost, nego znak pažnje, mada smo gledali da tu bude i hemija i svega što može da im koristi, jer smo zaista i saznali i evo pričamo onako i o životnim temama
da njihovi roditelji jako teško žive, da su davali otkaze na poslu da bi bili u svoju decu i da, nažalost, živimo u siromašnoj državi gde nema sluha za tako neke životne stvari. I je to apel svakom ko ima sredstava, mogućnosti prosto da ode tamo, jer tim ljudima zaista treba pomoći u borbi. Tako je. Slažemo se, da. Lepo si to ispričao i zato sam ti pitala prosto da bi se malo osvrnuli na neki drugi deo medalje. A nije sve tako lepo i sjajno. Ma naravno da nije, kao i sve u životu. To je život. Tako je, tako je. Sve u životu ima svoju lepšu i ružnju, manje lepšu stranu. Šta očekuješ od te lepše strane, poslovno govoreći? Pa poslovno govoreći, nek se nastavi ovako, da imam puno posla, da radim, da snimam nove pesme, spotove, to me čini srećnim, to me ispunjava, da se družim sa svojim publikom na nastupima, da bude posećeno, da uživam u životu i u onome što radim. Nećeš se vraćati školi, to je definitivno. Pa definitivno mislim da neću. Mislim, moram da kažem to mislim. Zato što nikad ne reci. U zagradi nikad ne reci, nikad u životu. To je moja velika ljubav, ogromna. I kažem, fali mi đaci. Teško mi je što nisam, da kažem, sa njima. Zbog toga što se čovek i emotivno veže. A sa druge strane, imam svoj drugi put. I to gledam, da kažem, sa te neke vedrije i lepše strane. Jesi zamislio želju tačno 12? Je li ti to ritual svake godine? Jeste mi ritual, ali iskreno, nisam. Ove godine sam zaboravio. Ja isto. Stvarno nisam. Stvarno nisam, ali ću... Znači, smo imali pametnija posla. Da. Ne. Nego znači da nam je bilo mnogo dobro. To veče da nismo uopšte razmišljali o tim nekim drugim stvarima. Ali ja sam neko ko inače mnogo želi. Ima mnogo želja, mnogo... Ambiciozno biće, mnogo sanjarim. Da, tako da u suštini da sam zamislio želju za novu godinu, nisam... Nije toliko ne biti, tokom cele godine ja... Evo imaš drugu priliku, odnosno svi imamo drugu priliku sad na Bogojavljanje. Eto. Čak mi je to i lepše nego to veče kad je doček nove godine. Nismo te pitali, ali evo za sam kraj, kako je za tebe bila 2018. Šta bi promenio u ovu... u ovoj 2019. godini? Pa 2018. je jedna čudna godina, turbulentna, drugačija od svih ostalih pre toga. Neka nova iskustva, neka nova poznanstva i ne bih ništa promenio zbog toga što me svaka godina prethodna nauči nečemu novom. Koja je ocena od 1 do 5? Od 1 do 5 trojka. Onda mi želimo da 2019. godina bude makar četvora. Tako da je jedna trojka za 2018. Ali većina je dala trojku, samo da znaš, koji su sedeli na tvoj mesto. Dakle, bila je čudna. I svi su tako nekako karakterisali. Čudna 2018. Pa tako nam je bio položaj ovaj meseca, verovatno. Planeta, da. Ništa, želimo ti da 2019. bude... Ili 2190. Da, ste videli sada na društvenim mrežama da se objavljaju određeni kao izazovi 10 godina unazad, recimo. Kako ste izgledali 2009. godine, kako izgledate danas? Ja izgledam isto, da ti kažem, svi mi to kažu da se ne menjam nešto mnogo. Imam taj baby face koji je tu prisutan godinama. Tako da, u suštini, samo možda mi se frizura promenila i malo styling, malo sam ozbiljniji što se tiče tih stvari, prosto sa godinama to valjda ide. Dakle, taj izazov bi ti vrlo rado prihvatio, ali sidiš sa sebe kakav si bio pre 10. Ja mogu i sad da se slikam i da napišem da je to iz 2009. Niko ne bi provalio. Hvala ti puno što si bio. Hvala vam puno. Bilo mi je divno kao i uvek sa vama. Super ste, samo tako nastavite. Ko nije čuo pesmu Mademoiselle, može da... Neko ode na YouTube odmah sada. Pazi, je prst, što sam krenuo da petim. Nikola Bokun, ukucajte Mademoiselle. Danas nismo u prilici da čujemo, ali sledeće gostovanje i balada. To je bio izgovor u stvari da ja dođem... Sveku baladu da spremaš. Da. To je bio izgovor da ja dođem ponovo i da se ponovo družimo, jer mi je uvek fenomenalno. Dobrodošao si kod nas, Nikola. Hvala ti još jednom. Mi u nastavku slušamo numeru koja se zove Odakle ti lova. Hoda kroz grad, troši ko luda, kupuje sve,
Do juče je jurila stan i upadala u dugove. Kako to? Odakle ti lova, odakle Ferrari? Ne, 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 skupe stvari. Ona kao diva, kao diva iritira. Ona bahata je, ona samo provocira. Jer ona ima sada, ima mala moćne drugove. I ne odgovara više ni za šta nikome. Učila se kako da ne, preko noći je uspela sve. Zna kome da, da kaže da, a kome treba da kaže ne. Znam sve to, odakle ti lova, jel to sebe daješ? Ne, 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 da li se kaješ? Ona kao diva, kao diva iritira. Ona bahata je, ona samo provocira. Jer ona ima sada, nikome. Jer ona ima sada, ima mala moćne drugove. I ne odgovara više ni za šta nikome.